Još i dete, milo moje, patuljci ti pod pazukom žive. Ti još jutke uspavljuješ lutke, dok ti nedra mirišu na bulke. Ljubila bi mene, igrajući žmurke. Zar ne vidiš jutro belo da je žudnja morska pena? Noć te laže da si žena. Dok uzimaš tuđi parfem, svaki kliker senkar ugla, nudiš srce, a još ne znaš da li je zemlja baš okrugla. Ti bi htjela i ovoga leta da ti budem jedna od salveta, nestala bi svaka muka da sam kaješ oko tvoga struka. Tvoji snovi, mesečeva mena, da igramo valcer kao muž i žena. Još si dete, milo moje, imaš krila od leptira, nogavice od 100 milja, tvoje telo dolina zelena, čeka riku mladih jelena. Zato te molim, dok se od slepih ulica ne razbolim, nikad me više poljupcem ne budi. Utreptaju svakog srećnog lica, krije se adresa malog princa, a meni uz bocu dečanskog vina i nekoliko grudvi leda, putokaz nek bude tvoj plišeni med. I kad mi poslednje gugutke iz oka izlete, čuću te kako vičeš. Mili moj, bio si veliko dete. Lepo, Goran Lazović, poštovani gledalci moji, vaš gost, publicista, novinar, pesnik. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Čuli smo tu lepu vašu pesmu. Da, kako je, Uspavanka za buđenje. Jeste, sećate kada ste napisali? To je bilo davno? Pa nije. To, u novim knjigama su nove pesme, tako da ja datumski ne znam kad je napisan, ali novija je. Jeste imali neku specijalnu inspiraciju? Pa pesnik uvijek ima inspiraciju. Uvijek? Dobro, lepo. Čovjek ste koji živi od ljubavi, piše o ljubavi i bavi se ljubavlju. Da. Ja sam po zanimanju pesnik ljubavi. Što govori Mika Antić, ljubav je jedina vrednost na ovom svetu koja se dobija davanjem. Što više dajete, to više imate. I lepo je biti pesnik ljubavi, mada je u knjizi jedan divan stih. Mi smo izbjeglice iz 19. veka i ružno je u ovom vremenu biti srećan. Ali ja ipak verujem u ljubav i moje pesme su zato valjda i ovako čitane. Kada su u pitanju promocije, jako su slabo posećene, ali ipak ljudi dolaze i vole pisanu reč. Tamo gde ja gostujem uvijek ima publike. Da li je to sad stvar organizacije i da li je to stvar mojih pesama koje su pozivnice za, obično kažem, čitateljke, jer one su većinski deo publike. Dobro, to je lepo. To je lepo. Međutim, mi živimo u jednoj zemlji gde je dosta naroda nepismeno, a gde imamo više pesnika nego stanovnika. To je jedan veliki paradoks. Svi i pišu, da u posljednje vreme da, kad pišu. Ne znate šta ćete, vi sad ti napišete knjigu. E sad je pitanje ko te knjige čita. I uzmite samo Udruženje književnika Srbije, on ima skoro 2000 članova. I zato ponavljam da imamo zaista puno pesnika. E sad, svi znamo otprilike šta je tu kvalitet, a šta nije. Može li da se živi od pesme? Od pesme ne. Ali sa pesmom je lepo živjeti. Ja sam do sad objavio 20 knjiga i ne žalim se. Volite da kažete da više volite lepo reč nego lepu ženu? Da, mi smo u tim godinama kad nam je lepše i za oko i za uho da čujemo lepu rečenicu nego da se okrenemo za lepom ženom. To sam primetio kada sam prošlog leta u ovo doba gostovao na Bajkalu, na jednom velikom poetskom festivalu. I evo prilike da pozdravimo organizatore tog velikog poetskog skupa, Igora Dronova, Anu Asejevu, Andreja Sizika. Prošle godine bio veliki Limonov tamo, Emelin, Dmitri Danilov. Na jednom mjestu bila je zaista jedna vrhunska poetska ekipa. Imao sam sreću da i ja budem tu. Igor Dronov je govorio: pesnici, pazite šta radite, veliki Bajkal vas sluša. I tamo sam primetio da se ljudi okreću za ženama, ali u tom okretanju oni
ne gledaju samo žensku lepotu, nego lepotu uopšte. I to sam od Rusa naučio, pogotovo što ja volim Rusiju, zaljubljen sam u Rusiju. I kad god mi se pruža prilika, ja kad želim da odmorim dušu i da napunim srce, idem u Rusiju. Tamo je moj veliki brat, Denis Baškirov i Oksana. Ja ću slutim imati i premijeru Jesenjina u Sankt Peterburgu ovog leta. I ako je srpski jezik za razumevanje, onda je ruski jezik za milovanje. Lepo. Knjige su vam prevedene na 6 jezika. Pesme su prevedene na 15 jezika. 15? Da. I ovo je zadnja knjiga, Hamlet u naručju moje provincijalke, ona je prevedena na ruski. I veliki Evgenij Jevtušenko je napravio predgovor, jedan divan predgovor. I velika je čast da jedan čovjek koji ima 83 godine, koji je nekoliko puta predlagan za Nobelovu nagradu, osjeti moje pesme i da tu i takvu pesničku lepotu i toplinu podari ovoj knjizi. I zato mi je ovo jedna od najdražih mojih knjiga. Kada možemo da očekujemo premijeru Jesenjina u Beogradu? Predpremijera je bila u Surčinu nedavno. Velika Tanja Šćekić Ačimović, koja je i reditelj ove predstave, imala toliko duha, snage da prvo Surčinci ugledaju mog Jesenjina. Bilo je zaista fantastično i slutim da će odmah posle Rusije u Beogradu biti premijerno izveden Jesenjin. I to je jedna vrlo interesantna i zanimljiva priča koju mi sad filmujemo. To je moja poetska priča o Sergeju Jeseninu, a ova godina je čitava u znaku obeležavanja 120-godišnjice smrti velikog Sergeja Jesenjina. Ja pratim poetski njegov, uslovno rečeno, život od 1925. do 2015. godine. Ima i nekakve simbolike što je on prvo sleteo u Surčin i što je predpremijera bila u Surčinu, jer kako će drugačije nego avionom doleteti sa onoga sveta. I ja tu Jeseninu pričam šta se nama izdešavalo dok je on sanjao gore na nebesima. Pričam o našem bombardovanju, o tome kako su nas milovali milosrdni anđeli. Pričam mu o Srbiji, jer je on imao jednu divnu rečenicu i ja nju pominjem u ovoj predstavi na filmu, da je on, pored svih naroda koje je upoznao, srpski posebno voleo i cenio. I reakcije su bile fantastične. Jednostavno, iako je poetska priča, a to je za mene kao autora koji izvodim sve to vrlo teško, jer 75 minuta ipak treba izneti samo tekstu, sve ostalo. Međutim, imao sam jednu veliku podršku i C Musicla Productiona, koji su svojim efektima, posebno Goran Filić, Sale Ananastasijević, jedna fantastična ekipa bili uz mene. I hoću da verujem da ćemo i filmski, kad odradim ovu priču, to biti vrlo interesantno, vrlo lepo. I to je neki moj dug prema Jeseninu. Ja sam pretprošle godine dobio veliku nagradu, medalju Sergeja Jesenina i ponosim se time što sam prvi srpski pesnik koji ima to odličje na reveru. Lepo, čestitamo. Hvala. Recite mi, na snimanju je vam je zanimljivo, ekipa je oko 20 ljudi, zovite me barem da vam one reflektore malo nosim, pa da se družim sa lepim glumicama. Da, kad pomenuste glumice, ja imam sreću da imam dve izuzetno pametne, lepe, vredne. Jeste vi to namerno izabrali, plavu i crnku? Tu imaju posebna priča u tome što u ovoj filmskoj priči imaju dve žene. Jedna koja igra izvrsna, fantastična, Ninijelna Točnaja, glumica Odeskog muzičkog pozorišta. Ona igra Isidoru Duncan, a Rajka Velaga igra ženu koja sanja Jesenjina. Znači, Jesenjin sanja jednu ženu. Jesi vi pojavljujete ili iza kamera? Da. I pošto sam ja tu ulozi dvostrukog Jesenjina, ono koga nema i ono koga ima, pošto se sve odvija u jednom velikom snu i pomenuh Ninijelna Točnaja je već završila snimanje u Odeskom studiju, uradila jednu fantastičnu stvar u jednoj beloj dugoj haljini, kazivala je moju pesmu Razglednica iz Rostova, ona je sva u belom, a Rajka Velaga će biti i pojavit će se u crnoj haljini, tako da ćemo biti u jednom kontrastu i mislim da
i će publika uživati u toj poetskoj filmskoj priči. Hoćemo da čujemo još jednu pesmu. Hajde. Šta da ti pišem, stara moja, što će ti toplo na nedra leći? Srce se moje rastače uz slova, ali ona noćas ne mogu duboka biti. Šta da ti šapnem, jutro moje, kad su mi šapati glas? Da li bi me opet zvezdama dala, ili bi mi ko nekad zdravila čašom sunčanog praga? Sanjiv je jastuk na kojem sanjam, ko moja svaka sanjiva noć. Sanjiv, a opet budan, najdrži sanu moj. Šta da ti pišem, stara moja? Što će ti toplo na nedra leći? Srce se moje rastače u slova, ali ona noćas ne mogu duboka biti. Hvala vam što ste bili gosti jutarnjeg programa. Nadamo se filmskoj ili pozorišnom gostovanju u Staroj Pazovi. Imamo lepu, lepu, veliku pozorišnu salu, ali bismo i mi da gledamo ili uživamo u filmskoj projekciji. Hvala vam puno. Bilo bi vrlo lepo kada uradimo premijeru filma i predstave, da budemo i vaši gosti. Ja bih pored svega voleo da nam u goste dođe Ninjana Točna, jer pošto će ona ovdje biti sluti velika zvezda, i evo prilike da je zajedno pozdravimo. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala.